situaciju. Imamo jednu Sledeću slepu situaciju, osobu ćuti. koja je slepa od rođenja. Zatim toj osobi damo kocku koju može da istražuje čulom dodira koliko god dugo želi. Kažemo mu da se to zove kocka. Zatim mu damo loptu i kažemo mu da može da istražuje čulom dodira koliko god želi. Kažemo mu da se to zove lopta. I sad zamislimo da se našoj slepoj osobi sutra dan magično obrati vid. Dovedemo ga u jednu sobu gde na sto stavimo loptu i kocku i kažemo mu da samo korišćenjem svog novog čula, vidom, odredi koji od ova dva objekta je lopta, a koji kocka. Šta mislite, da li će osoba koja je prethodno bila slepa znati samo pa neće znati, vid, jebem da ti materija. Šta je lopta, a šta je kocka? Hoće. Da li ti kada čuli u sledećem videu, mrš. Aj čekaj, mi smo počeli, ja tek sad vidim. Tek sad vidimo igram, bravo. A, nije, čekaj, mi smo prešao i kaže... A, čekaj, mi smo igrali ovo. Dobro je, sad nema onih punčeva. Meni je bio isključen monitor, nisam skonto. Meni si isključio mozak na par sekundi, nisam skonto. A vi primijetio s tebe, kad je tebi uključen mozak? Ha. Au. Eto, kad je tebi uključen, ma ti ga ni nemaš, ez. Eto, reši. Toksik čovjek. Reši. Tokio. Coding 7 up. Ti si meni Tokio. Zbog tebe ću krast, tebe ću ubit. Jeee, idemo. Ez. Plus 50 pojena. I reci mi da te ne kerijem. Vi ti još nisi ni prešao. Ne kerijaš mi. Šo bad. 40 pojena, šta još od mene? Šo bad. Što nismo prvi, ne? So bad. Pa treći smo, šta još. Bolje da smo prvi. Ne, nije. Da. Ne. Ovo, ljudi su tako glupi, ne mogu fan da pogode. Ja sam tvoj veliki ventilator. A u long neck. I, vidi ga što skakuća vama. Ja, i vidi ga. Au. Mrzim ih. E, padni, padni. Dobre, nije prešao. Ajde da ima koliko ih ima. Wall hackera. Sad, te, sad kad ima jedno šest njih, pa, pa što ti kažem? Šta šest? O, vidi koliko druže... ih je, druže. A popa dođe. Pet ima, pet. Ne, šest. Ne, seri da sam pogodio. Stvarno ima šest. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ima, da, ostali su 6. Ovo je siso, ali je 360 peni. Ti si sise. Be. Čekaj, ovo ti ide 360 peni. Da. What the... A... Kontaš? Kontam, ali kako? Qualify, lako tebi reći. Ja sam stvarno među zadnji... Ma ja sam skoro za... Ne, nisam jednoga tamo još jedan, dobre. Dobre, nisam skoro za njih. Da. Au. Tu može. Može, može. Ipak sam zadnji. Third position. Top 14 to qualify. E, good job. Good luck. Ajde, otvori ti se. Ajde, ne, prođi. Nekako, bilo kako. I'm trying, man. Oh, koliko si ti daleko? No shit. Jebote. 20 puta teže od sisova. Ua! Ne mogu, ne mogu. Wow. Suave. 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 Please. Prolazi se dom nekako, manže. Dobre, dobre, prolaziš, prolaziš. A pitanje... Ako prođeš, kama... Nemoj da te udari sama, pazi, timing. Please, please, dobre, please, dobre. Please, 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 let's go, let's go, let's go, bre. Dobre, dobre, dobre. Easy. Easy, onako među zadnjima. Ja bi ga. Jaj, sad kad dođe neka timska. I jaj. Ima 30, ne, 28 igrača. Znao sam. Bukvalno sam znao. Jinx, dobro. Idem, moja strategija, ti pokušaj da preživiš, ja ću da tagujem. Može. Bilo bi najbolje da sam ja već, Jinx. Nisam. Nije to najbolje, veruj mi. Pa jeste, zašto ja hoću odmah da se Jinxujem. Ali, mnogo. Mnogo si udaljen od ostalih igrača. Na početku to bi ti trebalo. Pa i ovako sam na drugim stranama. Ajde, Jinxuj me. Ovaj lik je glup, ne možemo jinxat. Ništa, nisam uspeo odmah, tako da ću se onda preživim. Dobro.
Fejkujem to. Ne. Ne jebem ti, ali sam ja retardiran. Jes, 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 dođi vamo, dođi vamo, gde bežiš? Gde bežiš, bre? Ne! Kako ga nisam uhvatio? Dobro je. Aaaa. Dođi ovaj. Kacigom. Kaciga. Evo ga. Dobre, uspio sam ja jednog da uvatim. Evo ga, tu jedan. Ne dajte si ljudi, dobri. Brzo, brzo, brzo. Evo, jedan tu leti, buraz. Evo ga, stadi. Uvatio sam ga. Ne. Ne, zašto mene vraća igrica glupa? Evo ga. O, dobre, nice. O. Idemo bre, na polovinu. Ostaje još sam jedan. Jao, mamu. Dobro, dobro, dobro. E sad kao bude isto finale, on pet puta za redom. Ako opet bude, čekaj, sad idu finale ili ne? Da, sad je finale. Jaj. Možda bude još nešto pre finala. Ne, ipak je finale. Dobre, jump showdown, dobro, može, ajde, ajde, ajde. Okay. On ima disadvantage, on je više. Udarit će glavu. A, samo da nema ventilator najveći. Dobre, nema. Nije, dobro je. Yes, yes, yes. Uvu. I koliko krunica dobijemo kad pobedimo? I da li obojica dobijemo? Ti jedno, ja jedno, ja mislim. Mislim da ti jedno, ja jedno. Uh-huh. Aj, čekaj, ako bude opet onako na pola se raspodijelilo, ti ideš na jedan kraj, ja ću na jedan. Idi tamo na drugi kraj. Budi tamo. Dobro, ajde. Vidiš što me lik drži, jao mamu, ti dođi vamo sad. Dođi, dođi, daj, dođi, malik, dođi, dođi. Hoće li se prepoloviti ovo? Hoće i ne, to tašno zašto, da zašto si tu ostao, idi tamo na onaj drugi, preskoči još. A tamo ima još jedan, ono. Druže. Pa neka. Joj, dobro, ajde, preskoči. Ovako, bogom će se ono lakše pas. Kakav derp, ovaj Among Us. Aj, igrice derp, lol. A, shit. Vidi ga! Kakav peder od lika, druže! Ne mogu. Na jednom nisam trebao da idem. Druže. Dobro, pao i on, koga jebe. E, au, on mi zapravo dugo nisam dobio. Dugo nisam. A vidi šta je ovdje na kraju. Nisu oni logovi, nego ovi fanovi. Ma može. Ne može. Qualify to score points. No, haha, as. As a go. Easy, easy. Šta ovdje ima sisa? Ovaj sisov. Ljudi, ne bacajte smeće. Ljudi, zagađenje je sve veće. Hvala. Ljudi, ne bacajte smeće. Ljudi. Ljudi. Dobre. Spasam. A druža ovdje, ljudi ne znam da radi kao tim. To je to. Ljudi su glupi. As. Ljudi su glupi. Ljudi ne pa... Te smeće. Sjeti na neće. A, GG. Ne prolazimo ovo, zbog mene. Ma prolazimo, mislim, as. A zbog ovih ljudi zapravo, zašto ne znaju da rade. Kao tim. Brzo Danilo, brzo ljeti sunce i ne traš kao tim, samo skočiš i zadržiš se. Zadrži se samo sa shiftom. A nemoj zezat. Pa što nisi to radio? Pa jesam budalo jedna, ali ovi su gurali dole. I believe in you. I don't. Okay. This is done. No, it's not, we have a chance. Mali. Ajde Danilo, verujem u tebe. Piči. Piči. Coca-Cola. Coca-Cola je zbola! Coca-Cola stick. Ovo ja omrzim. Sam fruit, šta je ovo? Ja omrzim. Count the fruit, avoid the rising slime. Aaaaah. Rising slime. Hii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 
stick.
Same. Ljudi, ne bacajte smeće, ljudi, zagađenje sve veće. Šta trebam da count? Šta da countem fruit, ne razumem. Sve, koliko ima čega? Jo, aha. Ja nisam razumio igricu. And... Oh, shit. Okej, okay, koliko je bilo, ja se ni ne sjećam. Tu, banana, banana. Ili? O. Wow. Nisam vidio. A ovo ima moj najveći ventilator. I jaj. Moj najveći ventilator je ovdje. Trebamo se, pazimo. You get it, you get it. Yes, I got it. Very funny joke, man. What the Zašto fuck? trčiš prema njemu? Zašto zvučim kao prema geek? Tom. Geek. Šla, šla. Gigi, digi, digi. Gigi. Ti ostani ovde, ja ću idem tamo, okolo. Slobodno. Rekao si vidiš okolo, dečka, a tamo ideš. Oh, dobro. Ok, ja ovdje ostanem s jednim bokserom. Ti ostani tamo među tom gomilom ljudi, lol. Čemo to? A ne, presmer ne, kurvat. Ne, zajebao sam i sebi boksera. Skoro sam zbog toga pao zajedno s njim. Ne, moj ja sam najveći sa long ventilator. neckom. Verujem u tebe, Danilo. Pobedi, long necka. Moj najveći ventilator me je skoro izdo. Izdo. Nisam ga diskontio. Imam neki osjećaj da će long neck da me napadne. Imam neki osjećaj da će moj najveći ventilator da me oduva. Dobre, sam sam ostao na ovoj platform. Ne! No! Nisam obraćao pažnju na to. No. Eto mi ga. Ne! Ne! Kako mrzim tvojeg najvećeg ventilatora. Moj najveći ventilator. Pa ja sam tvoj najveći ventilator. Ej, ej, ne, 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 ne. To be continued. Long neck je pobedio. Kakav je ovo celebration? Jeste, like. Long neck pobedio pa mamu ja.